U narodu se odvajka da kaže da se dobar glas daleko čuje, pa je tako i do naše novinarske ekipe nedavno stigla informacija da se u Porodin u opštini Žabari nalazi najmirišljavije i najšarenije domaćinstvo. Da bismo proverili da li je naš izvor u pravu, uputili smo se direktno tamo u Braničevo, a na cilju nas je dočekala nasmejana Ivana ispred domaćinstva Šišmanović. Bavimo se proizvodnjom cveća. Muž je sa svojom porodicom krenuo pre 15 godina da se bavi ovim poslom. Ja sam pre 7 godina, mislim, nakon prelaska ovde da živim, krenula isto da se bavim takođe ovim poslom. Inače sam po struci inženjer poljoprivrede. Trenutno završavam master studije u Zemunu, znači inženjer hortikulture. I već na samom početku bilo nam je jasno da je Šišmanovićima bilo prosto suđeno da se bave ovim poslom. U svoje redove dobili su i člana koji je naoružan akademskim znanjem kada je ova proizvodnja u pitanju. A koliko se ona zapravo pokazala kao zahtevna? Pa zahteva dosta truda, dosta rada, jeste, ali je zaista lep posao. I najlepše je da čovjek radi ono što voli. To je najbitnije. Imamo mali odmor u toku leta, znači, ali i tada isto dezinfikujemo objekte, radimo pranje, čišćenje plastenika i to. Znači, uglavnom sezona počinje od septembra meseca, od krajem septembra zapravo i završava se negde do krajem juna. U toku zime grejemo, znači, eto, i priprema ogreva, dodatni posao. Znači, tako da mora, svakog dana imamo, znači, u toku zime, nema odmora. Biljkama treba hrane, treba provetravanja, treba prihrane, treba rezidba se radi takođe, onda neko pinciranje dodatno, znači, svakog dana ima posla uglavnom. Kada samo prebrojite plastenike i shvatite da ih je 7, jasno je zašto naši domaćini retko kada imaju vremena za predah. A s obzirom na činjenicu da su na glasu kao najšarenije domaćinstvo, upitali smo dragu Ivanu koliko biljaka se proizvede ovde i šta sve imaju u ponudi. Zastupljene su razne vrste kod nas, znači uglavnom gajimo ovo saksijsko cveće, znači surfinije, million bells, muškatla, belagona, bidens, onda imamo nešto tamnjanike, imamo verbenu, radimo neke ukrasne lozice, isto za terase koje nisu baš osunčane, tako da eto, ajde da kažem oko 50.000 biljaka, znači da, prosek. Već skoro godinu i po dana svedoci smo poskupljenja apsolutno svega na tržištu. Zato nismo mogli da ne pitamo našu sagovornicu osjećaju li i oni koji se bave cvećarstvom promene. Pre 5 godina je bilo, eto, pre svega taj repromaterijal koji koristim je bio znatno jeftiniji. Sada je dosta poskupelo. Naši proizvodi su, da kažem, još uvek ostali tu, znači, da kažem, na isto mesto. Znači, neke male korekcije cena su bile, da. Znači, uvek ima nekih korekcija, tako da, eto, ili nađemo dobavljače kod kojih možemo, recimo, nešto i na odloženo plaćanje da bude, ili, recimo, nešto od jeftinih, da kažem, svakako ima, mislim, uvek se nađu te, da kažem, kuće hemijske koje, znači, imaju nekih jeftinih, da, povoljnih preparata. Očigledno je došlo vreme da svi moraju da se dovijaju. Ali koliko god je izazovno, neke navike koje obezbeđuju kvalitet i miran san se ne menjaju. Uglavnom, naše reznice su iz Italije, iz Nemačke. Zemljište je takođe uvozno. Znači, jedino što kažemo, preparate uzimamo odavde, prihranu neku i tako nešto dodatno, ovi što nam je potrebno. Da, takođe, saksije i to odavde nabavljamo. Znači, to jedino nije iz uvoza. Od mnogih koji se bave cvećarstvom čuli smo da je pandemija koronavirusa, koliko god je bila zastrašujuća, donela i po nešto dobro, bar kada je njihov biznis u pitanju. Oplemenjivanje životnog prostora biljkama, u kome smo svi videli spas, bilo je definitivno jedna pozitivna stvar.
kupovina se prodaje kod kuće obavljala. Znači, kupci poruče, mi to spremimo, muž odveze samo, tako da je bilo dosta lakše, mislim, i to da... Što se toga tiče. I ljudi su se baš prvenstveno okupirali oko, da kažem, da. Baš su dosta pažnje posvetili tome, da. Te lepe navike ostale su i posle virusa. Sada gotovo prazni objekti ove porodice najbolje govore u prilog tome. Svako je došao da se opremi na vreme, jer znaju da uglavnom neke vrste ranije ili boje odlaze, prodaju se i onda je svako požurio da uzme ono što je zamislio da posadi. Od naše sagovornice čuli smo da je apsolutni šampion kada je prodaja u pitanju surfinija, te ne čudi što je narodu zovu kraljica balkona. A ukoliko ste slučajno ove sezone zakasneni sa uređenjem bašte ili terase, evo prilike da se spremite za sledeću godinu. Mi se nalazimo u Porodinu, znači to je pored Žabara, ovaj mesto, znači isto nedaleko od Svilajnca, tako da eto mogu nas kontaktirati, mogu i putem interneta, znači da, na našim Facebook profilima. Takođe naš rasadnik se nalazi, ima stranicu, mislim, svoj rasadnik Šišmanović, tako da eto mogu ljudi da kontaktiraju, slobodno izvolite kod nas, da. Čuli ste, Šišmanovići vas čekaju. Na vreme osmislite kako biste da oplemenite svoj prostor i budite sigurni. Šta god da zamislite, naći ćete kod ove vredne porodice.